Dobar dan, danas pričamo o PFAS-a. Miloše, šta je, od čega je skraćenica PFAS-a? Ili ima srpski, na srpskom da se kaže? Pa, mislim, ako je na srpskom per i poli i alkil? Ne, alkil, jeste, alkil. Da, ali poli fluorovani. Fluoro i substance, ako je to srpski jezik, onda ima na srpskom. A ako nije, pošto nije... Da, ja nisam siguran da li je. Odnosno, per i poli fluorovane alkil substance. Da. Tako je. Sigurno ne bi se tako rekla na srpsko, ali mislim da je... Da li se... Tako se kaže. Pa ja tako ne znam, kaže, ja ne znam da li imamo ikak... Nemamo alternativu. Sve fluorne. Vas fluorne. Kaže vas? Ne znam. Vas fluorne. Je li to na srpskom jeziku prefiks vas? Sve fluorne substance. Da. Sve fluorne substance. Da. Sve fluorne. Da, ali ne znam da li to isto, da li to ispravno, ako ulazimo sad u tehnikalije. Ali nisu sve fluorne substance. Pa nisu. Zato što da, per jeste. Per, one koje su per, one jesu sve fluorne. A one koje su poli, ali jesu, pjesu, ali imaju ugljenik u sebi, te stvari koje se moraju uzeti. Tačno, dobro opažanje. Šta to znači per fluor? I umjesto čega je fluor? Šta je sve fluor izbacio? Šta je to? Budonik. Znači, to je suština. Da, da. U stvari što govorimo? Govorimo o jako, jako substituisanim alkanskim jedinjenjima, u suštini. Tako je. Koje imaju i neke druge funkcije grupe. Da. Za običan narod, mislim, kako to znaju, govorimo u principu o teflonu. Teflon je jedna od najpoznatijih tih poli fluorovanih substanci. Tako je, između oslo govorimo i o teflonu. To je jako interesantno, zato što PFAS-ova sada u nekim bazama podataka trenutno, koji su, inače, svi veštačka jedinjenja. Znači, ne postoji prirodni FAS. Da. Sve je dobijeno u laboratoriji namerno, ili slučajno, ali je dobijeno u laboratoriji. Njih trenutno ima, mislim da su izbrojali preko 5000. Znači, preko 5000 FAS-ova se pravi, sintetiše. Koristi se, u industriji i svemu. Tako je. Znači, zavedeno je. Da. Zavedeno je. Tako da je to ogromna grupa jedinjenja i zapravo njihove osobine su šarenolike. I jako su korisne, zato je to, zato su tako brzo, zato ih tako puno ima. Apsolutno. Mislim da je prvi FAS, ako ste, vi me ispravite ako ste gledali podatke, mislim da je krajem 30. godina ili početkom 40. dobijen prvi FAS. Tad je već teflon dobijen. Teflon je vrlo brzo nakon toga. Mislim da teflon nije bio prvi FAS, nego neko drugo jedinje, ne mogu se setim koje. Ali je suština da teflon je relativno brzo uskočio na tržište i onda je ono vozao. 38. je napravljen slučajno, dobijen je slučajno u, zaborio sam, tri naučnika su radili sredstva za hlađenje kod frižidera, kod freona, i freoni su polifluorovani. Da još nije postao freon. Šta su oni radili? Oni su radili u stvari polifluorovani etilen. I onda su dobili PFTE. Što je to? To je teflon. Da, polifluorovali etilen. Znači imate dva... PTFE, ja mislim. Politetrafluoroetilen. To mu dođe opis, dakle, odnosno ime. Dakle, imate dva ugljenika vezana dvostrukom vezom, to je etilen. Staro, dobro poznato jedinjenje. Ili eten, tako je. I onda kada ga napadnete florom sa svih strana i zamenite sve vodonike, dobijete jedno onako rogobatno gadno jedinjenje, taj PTFE. Nije PTFE, to se dobije samo tetrafluoroetilen. Tako je, znači dobiješ monomer. PFE, a oni su pravili, zapravo što smo radili, kod frižidera treba, ima taj, to će ti brane, ekspanzija i kondenzacija da se odnosi toplota, odnosno energija iz unutrašnjosti frižidera, putem kompresije i kompresije i onda ekspanzija. I to je bio problem, zato što ranije se obično, šta se koristilo, koristio se amonijak. Tako je. I čak ja sam čuo da nisam siguran, ali mi za Einstein bio uključen u traženje neke substance koje će služiti kao kondenzaciona tečnost. Navodno, da li neka porodica umrla od toga što se probušio? Što je amonijak bio problem? Amonijak nije bio problem, amonijak se koristio dosta dugo, amonijak se koristi i danas u mnogim hladnjačima. Potrovala se neka porodica, probušio se. Znači, amonijak je otrovan. Isparavanje amonijaka, endoterman proces uzima toplotu iz okoline i onda se koristi, jel tako, u tom cikličnom procesu u toplotnoj, to jest hladećoj mašini u frižideru, da se prvo ekspanduje, pa se posle opet kompresuje u tečno stanje. Ali problem sa amonijakom je što je otrovan. Da. Pa da, ali ovi su otrovni. Bilo je izlivanje amonijaka krajem prošle godine, imaćemo epizodu o amonijaku, relativno uskoro. To već stoji na listi. Bilo je izlivanje amonijaka negde u Srbiji,
iskočio je voz i amonijak se izlio, lupiću sada okolina, mislim neki Leskovac, tako nešto. I čak je bila jedna žrtva. Jeste. Tako da, ozbiljna stvar. Postoji Strava podcast, zove se Glasna žica, Cincov podcast. Jedna epizoda je baš o tom izlivanju. Da. Fantastično je urađeno. Znači, na fazno redio leba. Znači kako su dobri. Tako da... Osvrnut ćemo se i mi na tu temu. Obavno ćemo pričati. Da je bilo jedan naslov u novinama, kaže, izlila se cisterna sa dihidridom kiseonika. Kao jezivo. I dosta ljudi se uplašilo. Pa dobro, zaista. Znači kad kažeš sve na te faze... Da, onda, kad znači... kažeš sve, da, tako zvuči. Dobro, da se mi vratimo na PTFE. Tako je. Kažu, izvinite, samo 38. je napravljen, ali kaže, prvu primjenu ima u Manhattan projektu. Jeste čuli to? Dakle, kada su pravili atomsku bombu, imali su problem sa korozijom koji se je stvarao heksahlorouranijum ili tako nešto. Heksafluorouranijum. Heksafluorouranijum. Uranijum se tamo određenim procesima obogaćuje interakcijom sa tim halogenim elementima. Stvarao je koroziju na nekim ventilima, pa su prvi put koristili teflon da spreče te pojave. Znači, da, 45. Znači, teflon je znači imao interesantne osobine u smislu da je bio otporan na koroziju, bio je inertan. Tako je. To je znači, ja mislim, poenta. Dobra prevlaka. Da. Dobra zaštitna. Odnosno, da. Ne znam da prvo da pričam o hemiji ili o osobinama. Nekako mi uvek te dve stvari, možda bolje krenuti od osobina. Pričaj. Zato što, zašto nekako ljudi odmah znaju čemu služi. Da. Šta je dobra stvar kod teflona i uopšte tih polifluorovanih jedinjenja? Dobra je stvar zato što ona... I hidrofobna su i lipofobna su, što je jako retka stvar. Da. Šta to znači? Znači da odbijaju vodu, hidrofobno je li tako, a odbijaju i masti, tako da su i lipofobne. Obično imamo substance koje su hidrofobne, ali su lipofilne, znači rastvaraju se u mastima, ali se ne rastvaraju u vodi i obrnuto. Znači hidrofilne substance koje rastvaraju u vodi, ali ne u mastima. Međutim, ovo ni jedno ni drugo. Zapravo ne reaguje i to je jedna od uzroka... naziva, odnosno to što su ih nazvali hemikalije za uvek i zbog toga su dosta problematično što teško ih uhvatiti. Kao takve, jako su dobre, što kaže Brane, za premazivanje i za zaštitu i svega i svačega. Teško ih uhvatiti, ali teško ih je razgraditi. Da, zapravo, to teško kažeš. Teško je sve sa njima. Šta znači? One su vodootporne i otporne su na različite masti, jel tako? Ništa se ne lepi za njih. I zbog toga je dobar teflon, jel? Kad se peče, bilo što da se peče, ako se kapne voda, neće nakvasiti, neće te adhezione sile biti veće od kohezionih sila u vodi i ne kvasi praktično teflon. Isto tako, kad se kapne ulje, opet neće. Ono su kad se ubaci, to je mislim da je tako i reklamirano, kao zdravo kuvanje bez masti, bez ulja, ubači se parče mesa i ne treba ništa da se doda, pošto neće da se zalepi. Znači, samo prenosi tu temperaturu, mesa se ispeče, a ne zalepi se. I ne samo to, imaju gomila odeće, mislim, gomila odeće koja je otporna na kišu, verovatno je premazan nekim tim poli PFAS-om. Isto tako, ja sam kupio taj sprej za vatrogasna oprema isto. Vatrogasna oprema. Ja sam kupio sprej za cipel, koja ima, zapravo nije za cipel, nego za odeću. Ono kao napraska i biće vodootporno. Imam i ja to u kući. Da. Nisam gledao sastav, ali garantim PFAS. Da. Ja sam onda pomislio, ako garanti to, ali nikad nisam gledao. A onda sam gledao kasnije da ta firma koja je jedna od glavnih proizvođača tih fasova, 3M se zove, oni su od najvećih proizvođača baš tog spreja za cipele. Oni što je kupili, to? Su oni kupili ove... DuPont ili kako se zove. Ja mislim da su to dve firme koje da su različite. U svakom slučaju, 3M je sada, ja mislim, ono, jedan od glavnih igrača u generalnu hemijskoj industriji. Da, znači, da. Ono, ozbiljen, ogromna firma. Ja sam to radio, izvinite, samo to, ono, uzmeš ono cipele, napraskaš ih dobro i napraskaš, upije se to, jel, to je ono, u vidu aerosol i nema ono, kad staneš u vodu, voda se odbija, ne može da ti, to je bilo ono kao cipel od prevrane kože, ne može ništa. I tamo tvrde da možeš bilo šta s time, da. Znaš, što god da naprskaš, to će odbiti. A ne znam, znate da je nedavno bio ona farba što, uličnog uriniranja po zgradama. Znate za taj fazon? Ne. To, nešto sam kao, ali... Dobro. Imaš u fazonu kad, to je pogotovo po ovim gradovima... Pogotovo za kej kod nas. Pogotovo za kej, ali obično te gradove da imaju neki festivali, da se kuplja veliki broj turista i da su stare te ulice, onda
pogotovo kad su festivali, kad je, mogu misliti u Minhenu, kad bude ovaj, kako zove, Oktoberfest, Beerfest. Da, i onda ako neko dođe uza zid, jel tako, ako mokri, taj zid u principu upije malo toga. A ovi su napravili prevlaku, zapravo ti i dalje mogliš, a sve se odbija od toga. I praktično, ono, vratit će ti se. Jasno. To, ovaj, i onda tako premazuju time. Da. Nisam siguran, ali ne bi me čudilo da to ima, da ne bi, da ima to performansa. Da. Zapravo, ja sam teo da ubacite svi tu, pošto ja bih hteo da isto pričam malo o hemiji, ovaj, tome, tako da ne pričam sve vreme, dajte ne, malo. Ne, da, čekaj, kako možemo pričati o hemiji, kako možemo pričati o zaštiti životne sredine. Mislim da ovo drugo, mnogo, mnogo bitnije, zato što fasovi su sad vrlo hot. U naučnom svetu i u smislu zaštite životne sredine. Da, oni jesu, imaju ta svojstva, ali kakva još svojstva imaju, to jest uticaj na čovečiji organizam, to da. Bi... Ja sam samo, ja sam trebali samo, znati bolje. Pa da. Ja sam teo samo da kažem, zapravo, ne znam da smo to sad naglasili. Znači, suština fasova je zamena veze ugljenik-vodonik vezom ugljenik-fluor. To je jako bitna stvar, to je karakteristika fasova i toga ima duž čitavog molekula. Znači, da. Nije to samo jedan atom fluora umjesto jednog atoma vodonika, nego je maltene svi ili ogromna većina atoma vodonika su zamenjeni fluorom. Tako je. I fas kao jako heterogena grupa jedinja koja karakteriše samo to, znači zamena je tako velikog broja ili svih CH veza, CF vezama, vuče te svoje karakteristike upravo iste CF veze. Tako I tu je. Zapravo mislim da je interesantno da i ti nam malo pomogneš u smislu šta se tu dobije tom zamenom, šta je osobina CF veze. Znači, znaš da mi pričamo o tim... To se kaže na engleskom emerging osobine. Znači imaš neke, gledaš u delovima, dobiš jednu sliku, a kad dobiješ, topiš celinu, dobiješ nešto malo drugačije, dobiješ neke nove osobine. Znaš, se priča je to fenomen koji je karakteristika i hemije i biologije i tako dalje i tako dalje. Ali u suštini bismo mogli da malo popričamo o toj CF vezi. Ta CF veza je karakteristična. Pa, znaš šta, nije samo ni CF veza, nego to je, ima mnogo stvari. Kao prvo, fluor je poznat, ako se najelektronegativniji element u prvom sistemu elementa je fluor. To je jako bitna stvar reći, da. Fluor. Kao druga stvar, koja ćemo isto, možemo se doćemo do toga, on je relativno mali, jel tako? Koji je on 7 plus ova 2, on je 9, ima 9 elektrona. Znači tu je negde... Tako je. Što se tiče, obično kad se priča to o vezama, jel, ono, dužina veza, energije veze, to je baš bitna stvar. Što ti kažeš? O čemu se to radi? Znači, ako imamo te ugljenična, odnosno alkil, alkane, i tako dalje. Tako je. Znači, to su jedinjenja koje se stoje od ugljenika i vodonika. I u principu, to je najlakše, mislim, to su u principu masti, to je plastika, jel, kao sintetski... teflon je isto što je poli, kao plastična boca, samo što je svaki vodonik zamenjen sa fluorom. Šta se dešava ovde? Ovde ta vodonik je zamenjen sa fluorom i pošto je fluor poprilično elektronegativan... A to znači šta ako je elektronegativan? Elektronegativan, on ima težnju da povuče više elektrone k sebi. Voli elektrone. Veza ugljenik... Privlači elektrone. Tako je. Veza ugljenik, vodonik, ona se smatra da nije polarna. Odnosno, ti elektroni se nalaze između nije naelektrisano. Da, mala je razlika. Tako je, zbog toga su zapravo masti i masne. Zato smo i nazvali tu osobinu da je nešto masno, zato što ima taj ugljenik, vodonik, nije polarno ništa. Čim nije polarno, rasvara se u vodi. Ovo jeste poprilično polarno, kad ubacimo jedan ugljenik, ugljenik i fluor vezu. Šta se još tu dešava? Ta veza je izuzetno jaka. Najjača kovalentna veza, ako se ne varam. Mislim da je baš najjača kovalentna veza, ali ima jedna u prvih 4-5. To, recimo. Jedna u prvih 4-5. Ako pogledam ugljenik, ona je... To bi bilo cool da vidimo koja je najjača kovalentna veza. Silicium fluor. Okej. Dobro, to nisam... Da. Uglavnom, energija ove veze je 80 kilokalorija po molu. 100 i nešto ako... Ovo je 115. Ugljenik je 80, ugljenik vodonik je 100, ovo je 115. Kad govorimo za jedan samo da je zamenjen. Malo se menja kad okružimo sa tri strane ugljenik. Što se u principu i dešava. Ugljenik ima u principu 4 veze, jel tako? Ako zamenimo samo jednu, to je 115 kilokalorija. Što se dešava sa vezom? Veza je kraća nego ugljenik. Znači, mala, jaka, čvrsta veza i baš to zato što je velika razlika u elektronegativnosti, skoro pa je ionska veza. A ionska veza je važna za jednu od najjačih veza. Mislim, natrijum hlorid je ono najpoznatije ionsko jedinje koje svi znaju.
Natrijum hlorid, to... Kako uništiti natrijum hlorid? Nikako. I lako se rastvara u vodi, pošto je ionizovano jedinjenje, super se rastvara. Međutim, ne znam, na temperaturama izuzetno visokim se topi. I to kad smo pričali o baterijama, mi za to nikad nismo ni emitovali. Kad smo pričali o baterijama, jedan način za skladiš energije je da se istopi natrijum hlorid, odnosno toliko energije može da primi u sebe. To je bitno, ono. Uzeli ste baš natrijum hlorid kao jonsko jedinjenje. Isto tako ti PFAS-ovi, odnosno polifluorovani jedinjenja, mogu jako puno energije da prime u sebe prema što se raspanu. I to je brano što si ti rekao, teško ih je uništiti. I kao takvi, znači ako okružimo sa sva tri ili sa dva mesta sa ti ugljenik, veza postaje još jača. Diže se na 130 kilokalorija. Znači, poprilično jaka veza, teško da se raskine. I kao takva veza je jako korisna, ne samo za sintezu materijala koji će služiti kao materijal, ta veza se jako često koristi u medicinskoj hemiji. Medicinska hemija je deo hemije koja se bavi praktično istraživanjem i pronalaženjem novih fizioloških aktivnih supstanci, odnosno lekova. Često kad se pravi neki lek da mu se poboljšaju svojstva, ubaci se fluor. I neko jako dobar lekova ima, to je baš onako pametan inženjerski poduhvat. Aha, ubacit ćemo ovde fluor, ne bi li se možda, zbog razlike elektronegativnosti, ne bi li se možda ovo bilo polarnije ili ne znam nije što, uglavnom ubacuje se tako. Međutim, ti lekovi ne spadaju taj polifluorovane, odnosno u PFAS-ove. Da, to je samo zamena jednog. To je zamena i oni nisu tako, ili to nisu tako ili problematični. Samo kažem još par stvari u vezi flora. Flor prvo znači, ne znam da li na grčkom latinskom, znači razoritelj. Sećam se, profesor Lejavac je pričao o ljudima koji su bili pioniri rada s elementarnim florom. Kad s elementarnim florom radiš, istrunuti zubi i ispadnu svi istrunuti pluća. A ako kojim slučajem preživiš, onda skočiš sa sprata i ubiješ se, kao što je neki tamo naučnik kome su pričali. Znači, ekstremno reaktivno jedinjenje. Inače, imamo ga mi kod nas, imamo HF, recimo nije to elementarni flor, to je fluorovodonik. Da, on je još gori. Pa nije još gori, fluorovodonik se čuva u plastičnim bocama. Znate, ne koristi se staklo zato što jede i staklo. Da, da. Ako hoćete da vidite kako se po staklu crtaju, oni vitraži, crtaju se fluorovodonikom. I to je uvek kažem sad. Razložiti nekim razvorom. Ako neko kupi fake dijamantski prsten, koji to nije, znači ne može dijamant da rasturi, znači ako uzmete neko staklo i neki kristal, stavite ga u HF, poješće ga. Znači, dijamant neće pojesti. Znači, srećom, HF. Do HF-a se lako ne dolazi. Da, ali i ima onaj ko radi, to je baš poprilično veliki... Vodonik, ja sam video par puta, radilo se kod nas sa razloženim rastvorima, HF je bio u ovojim... Ima, ja mislim, mi smo jednom radili neku, jao Bože, neku elementarnu lizu nekih cemenata, nešto, tu znam da se radi florisanje. U svakom slučaju, trebali smo da radili, nismo, odustali smo, zato što je užasno, užasno je teško, ali ta stara analiza, pogotovo tih nekih elemenata, uzimala je to florisanje sa fluorovodonikom i to su zaista ekstremne analize koje su se radile tamo 50-ih, 60-ih godina, sad su izbačene zbog izuzetne opasnosti za eksperimentatora. E sad, znači, počeši od flora i HF-a pa do ovih CF jedinjenja, vidimo da... Izvini, znaš kako se ono, koji je naziv za HF, ono? Djavolski urin. Devil's piss. Postio sam, da, znam da je jednostavno vrlo, vrlo ekstremno reaktivno. Samo jedan podatak, da se nadovežem na ovu medicinsku-hemičarsku priču. Podatak je da je u sezoni 2017-2018 50% FDA odobrenih lekova imalo fluor u sebi. Tako da je to ono, jedan ili dva atoma. Znači, ono, znači, ali da. Fluor. Ne samo, ne bilo koji halogen, nego fluor. Da, da. To je ispadnaš kao ono kad imaš autoindustrija, pa sad kao ima ekran, touchscreen. E, to ti je to. Fluor ti je touchscreen lekova. Samo bi još jednu stvar dodao. Moj doktorand će ubacivati fluor u neka naše jedinjenja. Tako da ono, znači, nisam ni ja imun na to. Znači, da, jednostavno, da. Ispraviti nekad. Ne. Ono, bit će interesantno. U svom slučaju... Neće raditi s HF-om, imaju fini reagenci koji se koriste. Teo sam samo da kažem da kad mi govorimo o stabilnosti tih CF veza, ona može se shvatiti na dva načina. Jedan način je, Brane, tu omiljeni termodinamički, u smislu da te CF veze su stabilne, kao što ti osađene pričao. To je kilokalorije, tako proste je, kilokalorije. Međutim, druga interesantna osobina CF, odnosno fluorovanih jedinjenja generalno, je ne samo ta termodinamička stabilnost,
nego i osobina da zbuni mehanizme živih bića, znači enzime, mehanizme, metabolizme živih bića, da jednostavno izbegne, da produži život tim jedinjenjima koje imaju CF u organizmima živih bića. Zašto? Zato što jednostavno enzimi slabije ih prepoznaju. Nemaju toliki afinitet prema njima. Jednostavno, organizmi nisu evoluirali da obrađuju fluorovana jedinjenja. Ja sam malo prisutan googlao u prirodi previše. Upravo to. Ja sam, nije prisutan previše. Ja sam malo googlao i ima ih, ima fluorovanih jedinjenja, ima zeznutih jedinjenja. Fluorosirćetna, recimo, je zeznuto, je otrov. Ali mi za to nije prirodno jedinjenje. Jeste. Jeste, biomolekul. Biomolekul i prave ga naravno. Monofluorosirćetna. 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 U većinom ti u prirodi imaš monofluor jedinjenje. Znači jedna substitucija umjesto CH, CF. E tam monofluorosirćetna navodno, ne navodno, nego dokazano zaustavlja Krebs u ciklusu. Znači blokirati Krebsa i ono, doviđenja si. Gde se nalazio? Ko je pravi? E, to je dobro pitanje. Zaboravio sam, mislim, su mikroorganizmi 100% sam siguran. Iz mora. E, to je interesantna stvar. Mislim da da. Mislim da halogena generalno ima u moru i da prirodni proizvodi iz morskih živih bića imaju dobru šansu da, znači ti sekundarni biomolekuli, da imaju neki halogen u svojoj strukturi. Između oslogi, ja mislim da je i fluor tu. Ali nisam za to posao siguran. Ali u svom slučaju mikroorganizmi definitivno. I morska da čak voda rastvara sve živo, oko sebi svega ima koje pliva. Ali mislim koje da čak i neki više ćelijski organizmi takođe odnosno prave ovaj fluor sirćetnu. Tako da ono, kažem, to je recimo interesanta stvar. Tako da tom zamenom CH ide u CF, ti zapravo ne samo da stabilizuješ jedinje termodinamički, nego mu produžavaš vek. Produžavaš mu vek i cirkulaciju u organizmu. Znači, ako hoćeš da to bude medicinska hemija, znači hoćeš da bude neko aktivno jedinjenje, da radi neki posao. Dakle, produžavaš mu malo život i samim tim produžavaš mu dejstvo. Znači, ako, šta god to jedinje radilo. A klasična priča oko medicinske hemije je da to jedinje najverovatnije se vezuje za nešto, da li neki receptor, mi to zovemo receptor, ne mora bude receptor, može bude enzim, neki veliki molekul, i menja mu, znači, ili ga blokira, ili ga aktivira, ili neku treću stvar radi s njim, ali to je, znači, suština. I onda kad ti produžiš život tom tvom jedinjenju, tako što mu ubaciš fluor, ti imaš produženi efekat, produženo dejstvo i tako. Bolje te ADME ili ADMET osobine. Tako da, ono, interesantna stvar. A ono što sam još teo da kažem je interesantno da ne samo da nekad ubaciš jedan fluor, nego ubaciš tu famoznu CF3 grupu, tako to je meni tripozno, znači ta CF3. Ovo je možda interesantno ovim ljudima što rade hemiju. Da. Znači ta CF3 grupa je, to je ono kao, i to je meni bilo čudno, ta CF3 grupa koja zapravo ti neće povećati polarnost, nego će ti čak možda smanjiti polarnost. Pa, mi da se one ubacuje brzo zbog toga, manje više. Ali ja to ne kapiram. Ja to ne kapiram. Pazi, ti imaš tri fluora. Kako se to CF3? Umesto CH3. Umesto CH3, razumeš? Umesto metil grupe. Znači, ono imamo SP3 hibridizovani ugljenik koji ima na iste strane orijentisano, i ako imaš tri fluora, oni vektorski kad povlače. Ali to imaš neki dipolni moment. Mislim, majku. Imaš ti ugljenik vodonik, ali se zanemaruje. Pa ovo izgleda. U svom slučaju, jako je tripozno. Znači, ti uopšte zapravo ne povećaš polarnost. Ali sam dipolni moment zavisi od strukture. Moguće da se potiru sva ta tri dipolna momenta. Ali ne potiru se, pošto su pod uglom ono od 100, koliko su? 109. Oko 109. Ne mora znači da su 109. Pa malo se, sigurno su vjerovatno su oko 109. Sigurno. Znaš šta, imaš ti fazon, kod fluora ti imaš zbog elektronskih efekata. Kako ti je, na primjer, ima taj Gauss efekat koji ti kaže da ti fluori nisu, sad zavisi šta je s druge strane. Ima neka priča, ima neka priča. Ti, ako govorimo oko CF3 grupe, znači sigurno je povezan jednostrukom, sigma veza, oko koja treba da bude slobodna rotacija. Da? Međutim, ako staviš ta fluora, on može da spreči tu slobodnu rotaciju i da stabilizuje Flurije, strukturu jedinjenja. Flur je jako zezno. Ima jako puno tu stvari. On voli svoje elektrone, on drži svoje elektrone i hoće tvoje. Tako je. Da ono, trip. E sad si ti me pitao. On je od svih elemenata najviše drži elektrone. Jeste, jako je tripozno. Dakle, pomenuli smo da malo ima, relativno malo ima fluorovanih prirodnih, znači biomolekula, ima ih, dakle, jako malo. I ti si sad me pitao o dejstvima, fiziološkim dejstvima, ono kao... Ne, dakle, gde je problem sa tim? Tako je dobra stvar. Taj... Dakle, ovako, hemijski smo sad definisali fluor kao jedno ekstremno jedinjenje i jedinjenja flora. Da. I rekli smo šta priroda kaže. Međutim, čovek u svojoj
potrebi za progresom kreće da dizajnira neprirodna jedinjenja, sintetička. Ta sintetička jedinjenja kad uđu u, u čovečiji organizam, oni zovu ksenobiotici, znači yep. strani biotici. Yep. Znači ono što nije priroda dala, nego je tako neprirodno. Kvasovi su ksenobiotici, definitivno. Ksenobiotici, znači strana tela u organizmu koje ne prepoznaju enzimi, koja jednostavno naše telo nema mehanizme samoodbrane za takva jedinjenja, tako takve supstance. Rekli smo da su jako inertna. S druge strane, znači, inertni su, teško su razgradljivi. Znači, hvala. Šta radi naš organizam kad uđe neki ksenobiotik? Šta hoće naš organizam da uradi? Hoće da se odbrani. Hoće da ga izbaci. To je suština. Sad, kako naš organizam je navikao na ugljenična, kiseonična jedinjenja, lipide, saharide. Ne samo naš, izvini, ne samo naš, nego generalno organizmi. Metabolizmi živi bića. I sad dođe jedan pfas. Tako je. Jedan rogobatni molekul sa mnogo flora. Tako je. I sad šta se dešava? Da. Pičva iz organizma. Tako je. Znači mi kad unosimo, tako je, mi kad unosimo ove jedinjenja u organizam, ajde, to je ono kao tipično je kad ga pojedeš, jel? Znači to je ono klasično. Šta, šta čeka bilo koje, bilo šta što ti pojedeš, hranu, jel? I šta god udahneš. I udahneš, koža, okay. Ali okay. Recimo u hrani je interesantno, čeka ga prvo želudac, jel? Tako? Mislim, a, osim, osim usta i jednjaka, čeka ga želudac, ono, kiselinčina, rastavljanje, ono, uglavnom ubijanje mikroorganizama i tako dalje i tako dalje, a onda posle kreću enzimi da rade, da rastavljaju i da mi to apsorbujemo. To je, to je, to je ono kao klasična sudbina stvari koje mi unosimo u organizam. Međutim, kad uneseš pfas, recimo, kad popiješ vodu, to je inače, to je inače jedan od bitnih problema sa pfasovima. Pfasovi su detektovani u vodama, u rekama, u izvorima, u, to sad govorim i za Ameriku, govorim i za Evropu, sigurno i... Za Novi Sad. Za, za Novi Sad, ili postoji podaci za Novi ima Sad? Ima mapa, ima mapa fasova. Je Novi Sad na, na toj mapi? Da, 34 nano nečega, grama. Znači po... Novi Sad, okej. Okay. Da, da, i to je jako dobro, ima mapa Evrope, možda se ukuca PFAS Map Europe. Ko je napravio mapu? Ne znam. U Evropi se u posljednje vrijeme dosta... Da. Pažnje obraćena na koncentraciju pfasova, na detekciju. Kad su postali aktualni pfasovi? Kad su postali aktualni kao zagađivači, otrovi i ksenobiotici? Relativno, kasno. Relativno nedavno, da. Relativno nedavno. Kasno, s obzirom da smo rekli da postoje već od 30-40 godina, za kasno ajde, kažemo da je to neki trend 21. veka, recimo. Ajde, da ne pogrešim puno. Možda 90-ih, lupam sad. Možda 90-ih. Znate zašto? Te gledali film Dark Waters? Ja nisam. Ja snimljen je film 2019. godine. Dobro, tako ne. Dark Waters film glumi Mark Ruffalo, Anne Hathaway, Bill Pullman, Tim Robbins, ozbiljna glumačka ekipa. Tako rekao, možda sam ga i gledao. Znači, Dark Waters je film, jedan onako bazirat hollywoodski film, bazirat na istinitoj priči, u slučaju koji se desio u, kako se zvao taj grad u zapadnoj Virginiji, Parkersburg. Nisam siguran. Jedan gradić mali u zapadnoj Virginiji, zvao se, samo da vidim, zaboravio sam, po istinitom događaju. Nekako se zvao, dobro. Šta je poenta filma? Parkersburg. Dobro. Film je po istinitom priči. Znači, govori o Robertu Bilotu, advokatu koji je tužio kompaniju koju ste rekao DuPont. 3M? Ne. DuPont je kupljeno strane 3M, ja mislim. To su sve spin-off kompanije. Sve to je jedna kompanija manje više. Znači, 98. godine kompanija u zapadnoj Virginiji kod reke Ohio uzima zemljište od jednog poljoprivrednika za odlaganje određenog otpada iz te fabrike. Znači, to je DuPont, Dow Chemicals fabrika koja je nastala 1804. Veća je od Rio Tinta, veća je od bilo koje države. Znači, užasno velika i snažna kompanija. Umiru krave, 200 krava umire kod tog poljoprivrednika. Taj Robert Bilot je advokat koji kreće u istragu. Postavlja se da su na imanju tog poljoprivrednika izručili gomilu C8, to jest PFOA, perfluorooktanska kiselina, koja je prekursor za ova jedinjenja. Znači C8... Da, inače, PFOA je isto PFAS, znači isto je PFAS, i ono što je bitno, ona se koristi... Pa kao emulgator. U proizvodnji teflona. Znači, tako u proizvodnji teflona se koristi PFOA. I međutim, zato je... o čemu se radi u filmu? Pazite, film, vrlo, vrlo ozbiljna produkcija. Dakle, ispostavlja se da su na imanje tog čoveka i u reku Ohio istovarili nekoliko tona PFOA, to je C8. Robert Bilot istražuje slučaj ne samo mrtvih krava, nego i taj farmer i njegova žena imaju rak. Jako puno ljudi iz tog Parkersburga. Moram ponovno pogledati film. Ispostavlja se da on kreće da tuži DuPont Chemicals
koji su zataškavali slučaj, znači imali su 61. slučaje otrovanja, 74. pa sve do 98. 60 godina oni kažu sve ok, PFOA nije toksična, međutim, ove ih prvo... Ne, ne, kažu, tuži, nego ćute o tome. Oni vrlo tome. Dobro znaju da je toksično, radili su izraživanja, ali nikome ne govore. Ćute o tome, Robert Billet je uporan, on je kao noćna mora DuPont Chemicalsa, to jest Dow, to jest C3, sve to. Oni, posle svih tih afera, oni menjaju ime. Kompanije vrlo često, kada se desi neki skandal, oni promene ime. Onda menjaju ime u neko Chemosphere ili tako nešto. Prave te spin-off kompanije. Dešava se da na kraju kreće 3.500 tužbi, privatnih tužbi građana Parkersburga zbog raznih oštećenja bubrega, ne znam... Gomilu kancera, poznati su... Gomilu kancera i tako dalje, da bi na kraju DuPont Chemicals platili 617 miliona evra odštete. Mislim da je to najveća... Najveći zločin jedne hemijske kompanije prema... Bilo ih je više, ali... Sigurno najveći objavljeni, ono kao najveći poznati, dokazani... Tetraetilolovo je veći problem, ali... Ima svega. U svakom slučaju, pre tog filma Dark Waters, ne znam, film nije onako nešto previše prošao. Zanimljivo, u tom hemijskom smislu. Mislim da je u Americi film je odličan, ali je prošao zbog toga zato što su Amerikanci vrlo ponosni na taj njihov... Pravosuđe. Trial. Kako je taj Robert bilo, to nije danas dan, onako jedan heroj čovjek. David Golijat, ali u principu ovo je baš David Golijat. Okay. On je uspio da se usprotivi jednoj kompaniji koja je, by the way, pre Manhattan projekta podržavala Hitlera. Zamisli, znači, ti to... oni su Hitlera... Nije jedan čovjek kompanija. Nije jedan čovjek kompanija, ali... Ja bih bio ponosan. Da znate koliko su kompanije moćne, one upravljaju zaista, zato je taj Robert Billet uspeo da... Šta oni kažu? Oni znaju, što ti kažeš, čutali su o toksičnim efektima PFOA zato što to nije bilo ekonomski isplativo. Naravno. Ajde bolje da ne pričamo koliko to truje, zato što mi uzimamo kintu. Oni su prvo isplatili 16 miliona dolara, što je njima bilo 2% od dobitka te godine, ništa. I sad to se postavlja pitanje, opet ono staro, cena progresa. E sad, zamisli ti takav slučaj u Srbiji. Nema šanse. Rekao Robert Billet, taj film je morao biti snimljen. Jasno. Da nije bio snimljen taj Dark Waters, zaista da se jedna šira zajednica u Americi, gomila ljudi nije znala za slučaj u reci Ohio i West Virginia i Parkersburgu, i EPA ih je kaznila, ali tamo se vode... Mi imamo i dalje taj problem, to je imamo, stvar. Ali... I isto jedna stvar, što oni su odmah videli da svoji radnici oboljevaju i oni su vrlo lako povezali to i znaju da je to. E sad, da bi nešto bilo dokazano, da se vidi, ono sam je dokazano, da nešto se stavi na crnu listu ili tako nešto, prvo mora da se vidi da je to problematično. Međutim, ovi su bili jedni od retkih proizvođača toga. Da. I oni, nismo mogli mi to u laboratorijima da mislim, mogli smo, niko to nije radio. Oni su znali za to i samo oni su im mogli da znaju za to. Da. I oni su ćutali o tome, da bi moglo to da se kontroliše, da se gleda. I to je to, znači, te substance nikad nisu ni ušle na tu crnu listu, zato što ovi nikad nisu rekli da je to kancerogeno. A niko drugi nije imao uslova da to ispituje. Do kasnije nisu videli, aha, znaš, ovdje ima jako puno ovoga. Svi radnici iz fabrike koji su bili direktno uključeni u proizvodnju su imali neke ozbiljne zdravstvene probleme. Radnici iz fabrike, ljudi čija profesija uključuje rad sa takvim hemikalijama, tipa vatrogasci, neke verovatno grane u vojsci, pošto toga dosta ima u vojsci. Ja sam čitao recimo tekst gde je neka vojno telo, neko američko, izašlo u javnost sa izjavom da je supfas neophodne za američku odbranu, za odbranu američkog naroda. Znači, te hemikalije su bitne za njihovo oružje. Za njihovo... Suština, ti materijali, te hemikalije su jako korisne nama i super su korisne. Znači, njihove fizičke, razumeš, osobine. Ali imam, mislim, to je to što kaže, da su ovi odmah izašli, da to krenu da se kontrole, što je bila druga stvar, jedno što nisu. I to je problem i zbog toga mi danas i pričamo. To je kontroverzna stvar. Sve to stoji, samo jednu stvar da pokušavam. Znači, dosta ljudi sluša nas koji su na fakultetu i znaju ove teme, ali sluša dosta ljudi koji nema veze nikakve sa hemijom. I sa tim nekim stvarima. Recimo, taj sustainable development, održivi razvoj, to je jednostavno jedna prirodna reakcija na ovakve stvari. Šta to znači uopšte?
Pa to znači da pravimo tehnologije koje nam u budućnosti neće uzimati praviti nove probleme. Život, praviti nove probleme. Znači, da li fosilno gorivo održiva tehnologije? Pa, radi se na svim oblastima. Ali nije, znači, tako, fosilno gorivo nije održivo. Na toksičnim polimerima i na... Fosilno gorivo nije, znači korišćenje fosilno gorivo. Zato što u vreme progresa razvijali su se polimeri, dobijali su se pare, društvo i civilizacija je podignuta. Međutim, to je imalo za cenu sve ove bolesti. Postoje se sad pitanje, znači ne samo u Americi, Amerika je jedno društvo koje vrlo proizvodi, ali se javljaju i te reakcije, znači oni imaju vrlo stroge regulative po tom pitanju. Da. Epa te lupi po ušima ako ti baciš u reku nešto, što bi trebalo u svakoj normalnoj zemlji da bude. Jer zašto? Kao, baci ga u reku, baš te briga. Pa vratit će ti se to iz reke, vratit će ti se u jetru. Pre nekoliko godina je EPA, mi se govorimo EPA. Šta mu to dođe? Environmental Protection Agency. To je znači američko telo. Jako bitno, jako ozbiljno. EPA je pre godinu ili dve dana donela neki nenormalno strog zakon koji obavezuje proizvođače i velike i male američke da navedu znači spisak svih pfasova koja ili koriste u proizvodnji, tipa ili proizvode ili koriste u proizvodnji. Znači, nešto, i da li me fore, tipa 18 meseci, ako se to ne uradi, kazne. I to kazne ozbiljne kazne. Tako da, mislim da smo sada otprilike u periodu kada to treba da se realizuje, znači da se počne, da se traži, onda, on tipa inspektori ti traže, i tako dalje, tako dalje. Postoje bele liste, postoje crne liste proizvoda, proizvođača koji koriste, koji ne koristimo, bela lista, što je jako cool. Ja sam ovo gledao. Znači, imaš firme koje ne koriste, imaju fast free proizvodnju. To je jako interesantno. Mislim, to ćemo linkovati definitivno. Tako da, to je, hoću kažem, to je jako sve bitnije i bitnije pitanje i priča se o tom i u Srbiji, bilo je članaka, bilo je, u Danasu sam čitao, recimo, i tako da, ali to su relativno svežijeg datuma članci. Znači, da, sve tipa, svežije. Ovo je 2021. 2022. Vas je još uvek dosta hot tema. Dakle, kažem, dok nije, i kažem, i taj Dark Waters je podigao temu. Jest. Od 98. od 2001. je trajao slučaj Bilota protiv Dipona, pa su se oni ganjali, dakle, 20 godina traje to tuženje. Tako je. Evo, ja imam drugara koji radi u laboratoriji za zaštitu na radu. To ja mislim da je, ubiće me ako ne kažem dobro. Znam ga. Mislim da je privatna. Nisam siguran, mislim da je privatna. Ne znam kako to je regulisano zakonski kod nas, ali ima i privatnih, ja mislim da ima i državni. Nemam pojma. U svakom slučaju, pojenta je da oni analiziraju razne proizvode. Da li je u pitanju hrana, da li je u pitanju tipa stoka, povrće. Predmeti opšte upotrebe. Svašta, da. I ja ga pitam, jel vi, čisto palo mi na pamet, jel vi analizirate pfas? Kaže, ne. Čekaj da pitam, pa mi dao neki akronim, da li je mislio na neku veću laboratoriju, čekaj da pitam njih. Rekao, pitaj, baš me zanima. Kaže, ne, kaže, niko u Srbiji to ne radi. Mi u Srbiji, dakle, ne, ovo je sad podatak, malo je onako tentativ, što bi rekli, nismo 100% sigurni, ali izgleda da se u Srbiji to ne analizira. Samo da. Izvini, pfas, prisustvo pfas. Počelo Međutim, je. Prošle godine, to sam prohtela kažem, prošle godine je jedan projekat dobio ono kao... Ima ih više sad. Odobrenje za finansiranje. Odobrenje je Twin projekat, Beogradski hemijski fakultet je u pitanju i oni sa nekim Špancima i Francuzima su sada u procesu tog, ono kao, kako se kaže, usvajanja tehnologije i uvođenja tehnologije, analize. Pet projekat. Ok, ali to... Analitika je LCMSMS. Koje je njihovo godište? Tipa godinu dana traju... Pa, to je to. Znači, dosta su sveži, ali bitno je da se radi. Yes. Znaš šta, to je kad kažeš, nema kakvih laboratorija, ne radi se u Srbiji. Fasovi, generalno, mislim, mi njih ne jedemo. To je stvar. Šta im radimo? E sad, ne, oni ako... to kako mogu da dođu, to mogu da dođu od pakovanja hrana, što si rekao. To je dosta bitna stvar. Što se nalaze se obično u da li u McDonald's, onim plastikama, ili to ne mi držiš za reč, ali mislim da jesu bili. Apsolutno. Od te brze hrane. Ne znam za McDonald's, ali definitivno ali mala znači je verovatnoća, obično se tako ne dolaze. Kako dolazi? Dolaze od industrijskog odlaganja otpada. To je stvar. Što kaže, ono teflon je sigurna... Sigurno koristi domaćinstvo teflon. Međutim, ne sme da se grebe i ne sme da se zagreva na veću temperaturu od koje je predviđeno. Koja je to veća temperatura, to je problematično. Na što najgori trip kod teflona? Pre možda 5 do 10 godine bila priča, nemoj nikakvu teflon ako zagrebeš, teflon ako zagreš, šta znam. Ja sad čitam, gledam. Je li teflon toksičan?
Pa jeste, a, ne on sam, nego mislim on je veliki polimer, to je mislim teško da... Međutim, ako se... Izvini, što je najgore, izgleda teflon zapravo sam po sebi nije problem. Problem su stvari koje ulaze u proizvodnju teflona. Znači, da. Tehnologija, tehnologija sam rekao. Tehnologija proizvodnje je problematična. Da. To što smo rekli, PFOA je bio problem, pa je PFOA sad zabranjen. PFOA se više ne koristi. Teflon je polijetile, on je plastik, on je, s njim ne možeš ništa. Međutim, ako bi došlo na mikroplastiku, e tu bi bio problem. Čak mislim da je da za to, ljude, jel? Čak ni to navodno nije problem. Problem je za ptice iz nekog razloga. Ubi me ako znam zašto. Probao sam da nađem, ne znam zašto. Ali za ljude navodno čak ni to nije problem. Da. Nego ta priča proizvodnja teflona, kako to teče ovako u regulativi? Teče ovako, aha, ispostavljaju... Izvini samo sekundu, to što hoću da kažem, što se ne radi u Srbiji, ti kad dobiješ ono voće i povrće, to što imamo veliki sad problem što naše voće vraćaju zbog pesticida, ti ih tretiraš, tih ono, vidiš koliko ima pesticide, ti ne gledaš u njima uranijum sadržaj, ne gledaš to što se vjerojatno nalazi tu, što u procesu proizvodnje uključuje. Međutim, kad praviš, ne znam, meso ili ne znam, ja špargle ili šećer, ili sladoled, obično nećeš koristiti toga. Ali u Srbiji se gleda se, imaju laboratorije koji gledaju njegov sadržaj u vodi i tim stvarima. Znači, ono neće... A, jasno, da. Jasno. Da, to su više kao zaštita... Tako je, tako, više ekološke stvari. Da, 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 da. Pošto mi... Zapravo ne znam. To na toj mapi, izvini, još moram malo te... Na toj mapi gde se... mislim da se ono PFAS Map Europe, da tako mora se pogleda, ima... kako se zove ova proizvodnja, da li to Bačka Topola ili tako nešto, Jupol bivši ili da se prave farbe. Tu je detektovan. Ovde je Pančevo bilo nešto, mi se spominjeno. Mislim da je tri tačke su navodne. Mislim, Pančevo je velika hemijska industrija. Ali znači, gleda tu po Bačku, ono u Novom Sadu tačno piše koliko ima 34 nanograma. Već sad lupam brojeve, ne bi da kažem, ove to. Ali tačno se vide i velika crvena gde su problemi, na primjer problem je veliki u Italiji, u severnoj Italiji, tu su bile neke proizvodnje, opet industrija, tako je, tako isto u Belgiji je velika industrija, to sam čuo da za Belgiju tu su velike crvene tačke. Ja sam kažem, znači ti recimo kako ta regulativa teče, ti ispostavi se da je neko jedinje problematično, znači FOA, i onda se to jedinjenje baci na neku crnu listu, zabrani se i tako dalje. FOA ostane u prirodi, znači to napravljeno je gomilu ono ogromne količine tog jedinjenja. Plus, što se onda kao zamena tog jedinjenja koristi neko jedinje koje je slično, recimo opet neki PFAS, ali koji nije na crnoj listi, koji je zakonski dozvoljen. I tu onda imaš, treba vremena da prođe da se opet to jedinjenje opet proglasi problematičnim i tako dalje. Znači, to je jedna jako problematična, generalno, mehanizam, pravni mehanizam je ono. Velike industrije su dosta svesne toga. One znaju, znači oni su već imali tu zamenu, kao neće biti tako dugački lanci, neće biti manji lanci što može dovesti svoje. I to već po definiciji čini mi za ne spada u PFAS, ne znam ni koliko treba da ima, ali evo mi držati za reč, nisam siguran. Meni je isto zanimljivo, ali na primjer kako su psihoaktivne substance kontrolisane. Ti imaš, mislim, amfetamine, ako uzmeš amfetamine da zakačiš bilo šta, to će biti sigurno aktivno. Mislim, to su farmakofore koje velika šansa da će biti to. I tebi, ja mislim da je tebi zabranjeno proizvodnja svega toga što liči na to. A, jasno. Znači, to možda i ne postoji, ali ako ti napraviš, ako napraviš nešto što ima osnovu tih par farmakofora, zabranjeno je. Jasno. Zabranjeno je proizvoditi, zabranjeno je prodavati. Tako da mislim, može vrlo lako i ovako da se uradi. Može, ali ne znam da li je tako urađeno. Ta zakonska regulativa je nešto... lobiranje velikih... Da, je nešto što, ja mislim, što je kupovaju. Ja sad govorim, samo na umu imajući to, kažem, taj dokument od EPE pre par godina koji je bio. Tako da ono, to se još uvek događa ovde kod nas. Ali meni, kažem ti, bilo je interesantno što recimo, eto, te laboratorije koje su ispitivale, ti kažeš, ne završi ne završe pasovi u hrani i šta pa znam. Pa ne praviš hranu da guraš pasove unutra. Ne guraš, ali šta radiš? Kad praviš voće, izvini, ti naprskaš voće pesticidima i direktno si u proizvodnju si, a ti... Šta se još desi? Desi se da si ispustio PFAS-ovu vodu. Tako je, voda završi u zemljištu. Po zemljištu se gaje biljke. Itd. Biljke pojedu životinje. Životinje pojedemo mi. Znači, PFAS-ovi ulaze u lanac ishrane. A mi jedemo onda te stvari. Pre nekoliko, ne znam, možda čak i pre više godine, dokazano prisustvo PFAS-ova u krvi. U krvi ljudi. I to u ogromnom procentu 99,7% Amerikanaca ima PFAS-ove. Znači, imamo ih mi garant. Znači, imate ih i vi što slušate ovo i gledate. Šta je bilo interesantno, pre 2-3 godine ja naletim na naučno-popularni članak, kaže, treba da dajete krv
jer dajući krv smanjuješ koncentraciju pfasova u krvi. Bukvalno daš svoje pfasove, daš ovom jadnom što da. Što ti ste gledali ti onaj film od Jim Jarmusch, Only Lovers Left Alive. Ima film, dešava se, glumi John Hart, Tilda Swinton i ne znam kako se zove. U svakom slučaju govori o krizi vampira, gde vampiri ne mogu da nađu zdravu krv. Traže organik ljude. Mi, da, jako da, dobar film, da, gde vampiri ne mogu da nađu zdravog čoveka da mu popiju krv. To je to, fasovi. Znači, fasovi pre... Kada je snimljen taj film? Pa ima jedno 10 godina. A, pa dobro. I vampiri se brinu znači, oko. Znači, moguće da je, da, moguće da je ono to, to je ono što kažeš, mislim, ako, to što je kod nas taj fas, neće, znači, što kaže to je u Američkom kongresu što je rekao, ako me kremirate, osjećaj fasi tako za je. Mene. To je to. Nismo pričali, ja to namjerno sam malo izbjegavao tu temu, ti si rekao ti biohemijski mehfiziologija fasova, šta rade, zašto su tako problematični. Ti kad kažeš fas, opet ponavljam, to je raznolika grupa jedinjenja. No. E sad, za neka se zna manje više od prilike šta izazivaju, za neka se ne zna, najviše su proučavane PFOA, znači i PFOS. PFOS je jako slično jedinjenje, samo što je... Sulfonska kiselina. Sulfonska kiselina umjesto CO OH i vjerojatno jedan ugljenik više. I tu isto ima 8. Tako da kontam da je jedan ugljenik. Ne, ugljenik. Samo jedan sulfonska grupa. S jednakače, dobro da. Znači, za ta dva jedinjenja se manje više zna šta izazivaju. Izazivaju seriju ono ozbiljnih poremeća. Mislim, za tri raka. Rak jetre. Mislim se testis spominju. Tiroida je ugrožena, da. Znači onda imaš uticaj na... Birth defects. Tako je, znači uticaj na plod i na generalno opasnost za trudnice da. Opasnost. Onda imaš uticaj na imunni sistem. To je ono ozbiljna da. Stvar. Da li su bubrezi ugroženi i tako dalje i tako dalje. To govorimo, mislim, akutna izloženost tim stvarima je odmah letalna. To se ne govorimo o hroničnoj, jako male. Da, ja zapravo i ne znam za akutno, ali da, za hronično. To ne, ovi što su radili u proizvodnju toga, oni nažalost, dobar deo tih što ti kažeš, Brane, dobar deo od njih je od direktno izloženosti umro. Parkersburg je dokaz. Tako je, znači oni su umrli direktno, to je bilo skoro pa... Mislim, dobro, to ne znam, kažem, ali ono... A problem je zato što u jako, jako, jako mali, tačno treba da znam te koncentracije, da li su pitanje nanogrami ili... Mislim da su to neki part per bilion. Moguće. Par, deo milijarde. Pa govoriš, a govoriš za koncentraciju u krvi? Za koncentraciju u krvi. I da je dozvoljena Lupiću sad, da li je 7 delova na milijardu ili 70... E sad. Postoje, samo jednu stvar. Dakle, mi sad ovdje pričamo sa nekim izrazima koji možda nisu tačni. U svakom slučaju, ova je tema zahteva šire i ovo je intro jedan. U nekoj budućnosti zvaćemo ljude koji su, što ti kažeš, dobili počeli projekat. Da se dobili. Zvaćemo one koji su dobili bave projekat. Bave se s time i krenuli da rade sa nekim konkretnim informacijama, pa će oni reći nešto. Znači, ako mi slučajno lupetamo neke stvari, mi se izvinjavamo, ali... smisao ove epizode da se malo digne svest o značaju ovih stvari, a konkretnije, detaljnije informacije će dobiti kasnije. Da. Znači, s druge strane, opet ne treba sad izati ni frku, ni paniku. Kao pa mi ne možemo iz ove kože. Znači, tu smo desmo. Jeste, ali zaista bilo je medija nekih koji zaista onako neodgovorno nekad izveštavaju o ovim stvarima. Recimo, bio je, ja se sećam davno još, neka naša televizija je bila koja je pričala o teškim metalima i ovako. Ja sam baš gledao na TV, ako prikazuju Dunav koji teče ispod Petrovaradinske tvrđave i kaže svaki dan kroz Novi Sad protekne 600 kila kadmijuma i ovako neka. Bila muzika dobra, bubnjevi. Bila je strašna muzika. To je istina, na toliki protak Dunava i na toliko, znači to jeste 600 kila kadmijuma. Je li stvarno moguće? Ja ne mogu to da me to ne zdele puno, ali jeste, ali ako imaš par miligrama kadmijuma, razumeš na litru kad prođete tone, to je tačno. Ali i šta se dešava posle? Ja sam nekad radio s vodom, ja sretnem tamo neku komšinicu koja kaže, je li istina da je voda puna teških metala? Pa rekao, dobro, ajde sad. A je li istina da je i flaširana voda puna ovoga? A je li istina da je i kozmetika? Ja rekao, pa ne znam, neko umrećeš od stresa ako ne umreš od svih tih stvari. No, apsolutno. Sad neki ljudi... Mi moramo da živimo tako kako živimo. Znači, bitno, tako ali, je, ali... Bitno je da imamo svest u tome. E, to označaju hemiju, označaju zaštite životne sredine. Ali kažem da se ta priča na jedan ovakav neki... A zašto je bitna ta način svijest? Da ne bude zato što vrlo često ta političko-medijska mašinerija te stvari predstavlja sa nekim krivim ogledalima. A zašto je bitna ta svijest?
Zašto je bitna ta svest? Zbog života. Šta je poenta? Ako kreneš da razmišljaš o ispravnosti onoga što konzumiraš, o toksičnosti i tako dalje i tako dalje, počećeš da tražiš od ljudi koji su tvoji kako se kaže, izaslanici u parlamentu, u politici, počećeš da tražiš da ti daju jasne ekološke politike, da daju jasne stvari i da ih kažnjavaš ako to ne ispune. To je suština. Ja mislim, moj utisak, totalno zasnovan samo na mojoj tački gledišta, je da mi nemamo dovoljno razvijenu tu ekološku svest. Znači, mi ono kao, još uvek smo, zašto? Zato što smo mi jedna sredina koja se još uvek bori za financije, bori se za opstanak financijski. Mi imamo problem sa siromaštvom. Tako je. Problem ispitivanja i razmišljanja o toksičnosti okoline je problem razvijenijeg društva. Mislim financijski, znači obezbeđenog društva, koje više nije mu bitno toliko da platit će više, da jede, da dobije zdravije. Da. Mi smo još uvijek, to je još uvijek pred nama. Ja mislim treba da dostignemo to. Naravno. Ali dobro, ovo je neki pokušaj. Mi se vraćamo na taj parizer. Mislim, da. To jest. Parizer nekad možeš da pojedeš parizer. Da. Znači, ono, ne, okej, okay, ali to je ten. Mislim, parizer je, to smo rekli, kancerogen. Problematična hrana. Da, ima malo mesa i to ostali stvari koji ima jako puno tih nitrita i ostalih stvari koje su problema... I ne znam ni poreklo, ništa ne znamo. Ne, to je to. Koje, treba malo da se to da se tako je. I meni treba razmisliti. Da. Svojom ne treba razmisliti, ali to si u pravu. Znači mi treba da vodimo računa o nama, tako što vodimo računa kao što vodiš računa u kući i o svojoj porodici. To je to. Znači ono što, ako ideš na ulicu, treba ulica ti bude čista, kao što voliš kuću da ti kuća bude čista i te neke stvari. I ako hoćeš da jedeš ono kad praviš kući ručak da opereš, ne znam, kad pereš jabuku, hoćeš da ti tako je. Da. I mene, izvini, moram samo da dam ono malo najavu, mene jako nervira taj aflatoksin koji sam spomenuo, zato što problem je, taj problem, i u jednom trenutku samo smo prećutali. Ne, ja hoću da znam, zato što jako puno mlijeka konzumiramo, da, svaka general. Porodica, malo dete, i to mi jako nervira, što više ne znam kome da verujem, što kažeš, već ulazim u, ne, hoću da mi, da znam da li ima ili nema, okej. Okay. Ja sam samo da kažem, još jedan mehanizam, osim tog političkog, je i sam mehanizam tvog biranja proizvoda. Znači, ako si, ali ti moraš da budeš u stanju da biraš. Tako je. Moraš da budeš u finansijskoj mogućnosti da kažeš kupit ću skuplje. Ali to je isto jedan od načina. Kažeš, ok, šta ovaj proizvođač, da nađem belu listu pfas, da nađem crnu listu pfas, ovaj proizvođač pravi pfas, jeftiniji je, ali ja hoću da neću da imam to. I biraću drugo. Što znači da će ovaj proizvođač koji ima proizvodnju lišenu, znači pfas free, će imati tebe kao kupca, on će imati jedan proizvod prodat više. Ti utičeš, ti si jedna mikro kapljica u okeanu, da. Ali ti utičeš. Uz naravno, jel tako, zdravu i preciznu regulativu, zaista kad ti neko potpiše rezultat da kaže ovo fast free da bude fast mora, free. Tako je. Na što je fazon? Ne mora ni to da bude taj teret na čoveku na odlučivanju. To pričali smo o ovome Prime-u i Prime je verovatno zbog pritiska javnosti zabranio nekim državama. Vrlo moguće. Ono pritisak javno. E, fazon pritisak je da države same to skontuju, da ima stručnjake koji se bave, što kaže, znači, medicinske, hemijske, ekološke, sa zavisi iz koje oblasti, koji kažu, znaš šta, ono, ovo pfas je problematično. Da. Ne mora naš čovek svaki da zna Đura koji vozi tramvaj, da zna da li je to, da on bira da li će kupiti Tefal tiganj ili drugi tiganj. Ne, nego mi ćemo reći, ne može. I to tako je, tako je. Znači to je već onaj, ja mislim, najviši stupanj, kada znači ti tako više ne moraš da budeš ono... Tako je. Ali mislim da to tako i odmah treba, ne možete očekivati od svakoga da vidi. Mislim, ljudi, teško je to. Ima i to. Niko ne voli da bira stvari. Najbolje da se većina ljudi... Odnosno, prirodno je da ne želiš da razmišljaš o tim stvarima, ako te to ne zanima, ne baviš se time, kakva kemija, kakva čovjek ima ono gomilu problema svojih, da. Jedem, daj mi da pijem, to je to. Da, ali još jedna bitna stvar, dakle, pričati o ovim stvarima, to je još jedan mali nevidljivi neprijatelj, taj pas, uz još gomilu malih nevidljivih neprijatelja. Ili prijatelja, mislim, može i tako da se pogleda. Može tako da se kaže. Većina, izvini sad što te ponovo digresije, stvarno, stvarno, većina implementata koji se ubacuju u organizam su napravljene od PFAS-ova. Znači, mi imamo, ne mislim da su ti stentovi ili tako te neke stvari. Mislim da je pacemaker i tako te stvari dobar deo medicinske opreme koje se ugrađuje u čoveka je napravljen od,
od teflona ili tako je, mali neprijatelji, prijatelji, ali čisto da se podigne svest o tome, pričali smo i o Ozempiku, pričali smo o tome da postoje ti oligopeptidi koji opet napravio čovjek, opet ih je sintetizovao isto kao te pasove, a ljudima rešava problem, ozbiljan problem dijabetesa. Jeste. I dakle da se podigne i ta svest, da nauka nije, mislim, kod nas je nažalost nauka stavljena tamo negde u neki ćošak, u gomili đubreta koje se u medijima forsira. I onda ljudi nauku prihvataju kao zdravu za gotovo ili kao nešto nebitno, ali treba da znate da postoji, što kaže Srki, gomila biologa, ekologa, mašinaca koji rade na održavanju ovog sistema, da ne ode sve dođavola i da napravi još neki korak više ako može. I zato treba pričati o tome i tim ljudima dati i više i šanse i prostora da si ne gušiti to. Super je strada, super je zabava, ali ovo je vrlo, vrlo, vrlo bitno. Tako je. Jelena Karleuša mora priča o pfas. Mora da nauči o pfas i da priča o pfas i da diže svest. Nego, šta se te kažem, jedna ogromna digresija, prethodna epizoda. Šta smo pričali o Zempike, tako? Da. Zaboravio sam, kažem, zamisli ideju, mislim, garanti debilna, a zamisli ideju kad bi se ono, pošto smo rekli da je o Zempike, odnosno semaglutid, sličan GLP-1, da. Zamisli kada bi se CRISPR-om, koji je ono kao magični žabić, buf, evo ti, čiribu, čiriba. A misli si to rekao, kada bi se ugradio u DNK. Zamisli koji bi to bio trip. Da ti možeš da generišeš, da biosintetišeš semaglutid. I ti si, da, ti si ojačao svoj ono organizam, ojačao si, možda jedeš torte. Lupam, ne, zapravo ne. Nego gubiš, ono, nemaš toliko apetit, ti si prilagodio čoveka modernom dobu, gde je on napadnut sa svih strana. A dobro, i Miloše, i ti dobro znaš da je problem tog Ozempika, sad se malo vraćamo to, zato što vidjet ćemo za 50 godina šta će odraditi. Okay. I sigurno kad bi imao tu informaciju, našao bi mehanizam neki. Zamisli za nekih 100 godina, znači ono, da. Znaš šta, uvek biologija nađe mehanizam. Da, ovo su iskušenja našeg doba. Da. Kao što su, ne znam, svako iskušenje imalo, svako doba razvoja imalo je svoje. Da, dobro, jeste. Prvi polimera, ne znam, električne energije. Polimeri su... Parne mašine. Da. Mislim, čitava engleska bila. Polimeri su ogroman napredak. Uvijek je to bilo... Uvijek je to bilo... Znam da uvijek postoje dosta za i protiv neke nove tehnologije, novih... Znam da smo baš bili... možda sam to pričao, ja se isto ponavljam vrlo često na nekoj konferenciji i onda smo predstavili neke nove senzorske metode za analitiku nekih poljoprivrednih parametara, gde jedna koleginica koja koristi stare, klasične, iz njenog vremena, rekla kao, a ta vaša nova, kao, to nije tačno, to imala je donekle tačnu argumentaciju da nisu, te neke nove metode nisu dovoljno tačne, ali su 15 puta brže i više zrađeno. Ja. Na šta sam ja odgovorio? Rekao da je Edison 1900. godine ubio kravu na Coney Islandu na izmeričnom strujom da pokaže da je to loše i opasno. Zašto da pokaže da Tesla veze sa životom nema? Pazite, kako je to tada i to je bilo u medijima. Kao, evo, pogledajte šta ovaj ludak hoće da nam proda. Mislim da je bio slon u pitanju. Slon, krava, nebitno. Ali pazite tu borbu 1900. godine. Isto se i danas dešava. Međutim, čovečanstvo je, hvala Bogu, prepoznalo ipak Teslu i njegov pristup problemu i to je, ali kažem, bila je borba i tih godina tada i tada je bila predstava u nauci za i protiv. Da. Tako je, ali danas je to mnogo šire, mnogo je kompleksnije, mnogo više izuma, mnogo više hemikalija, mnogo više toga. I sad ne mora običan narod da zna ni pfas, ni semiglutid, ne mora, ali mora ipak malo da se napravi da te institucije naučne da imaju neki autoritet, da, naravno uz podršku, jel tako, države, jednostavno u smislu održivosti, u smislu održavanja života, tako je. Šire zajednice. Ništa je. Sad tu ne pričamo. Mi moramo da vodimo računa o nama i to je to. Tako je. Nećeš dozvoliti da ti se kući ono, moraš biti domaćin, da ti sve smrdi i raspada se. Ti znaš da krenu sveđa ovaj. Ja sam hteo tu u principu polako da privodim kraju o čemu se radi. Treba to što si Brane rekao, to ono podizanje svesti oko svega, znači ukupne naučne svesti. Da li je dobar, da li su dobri ti fasovi? Jesu. Šta mi možemo da vidimo to? To je pitanje kao i zasađivači, kao i ostalo.
ima i dobre i loše stvari, pitanje je samo koliko to koristiti. Prvo što treba, to je znači da bude regulativa, da ne mogu da kontrolišemo kompanije, da se to ne baca i da bude i ne samo to, nego da za sva jedinjenja koje su koriste se, da se vide prvo da li su dobre loše, da ne bude da čekamo 70 godina da pobije, ne znam, nijako okusano ništa da bi to bilo. Znači mora to tada ide analitika pre toga, i da vidimo da ne koristimo baš bez veze. Što kaže veslački izračivači, gura ih svuda. Jeftini su, može neki problem, ne. Jel mora svaki tiganj da bude, kako zove, sa teflonom? Ne mora. Imaš onaj, kao zove, tuč. Pa ne, mislim, to je to sad svi, to je... ono kao, to mislim, okej, okay, može i bez toga. Ono, kao, većina ljudi, kakvi su deterđenti za pranje, mislim, bez problema će se to skinuti. I da kraju krajeva mašinsko pranje i ostale stvari. Ne moramo za svaku sitnicu da koristimo... Da, ali stalno je to priča, nemoj da stružiš kao teflon. Da. To smo baš pričali. Ne, nemoj oviljuškom da skidaš... Ali navodno, to je bila... Mislim, to ljudi malo, ne znaju, to radi. Ali slušaj, to je bila i, malo... I opet taj makropolimer ti opet završi tamo. To je bila malo histerija zapravo. Ispostavlja se. Sada je trenutno mišljenje da teflon sam po sebi nije problematičan. Za ptice jeste, za ljude ne. Ali je proizvodnja teflona problematična. Znači, koja je uključivala PFOA, a sada uključuje neke druge zamene koje su takođe opet fasove koji su problematični. Ali nećemo završiti ovu epizodu pre nego što samo dodirnemo nešto što možda nismo dovoljno objasnili. Zašto su PFAS problem u našem organizmu ako su inertni? Šta je tu problem? To je moje pitanje. To je bitno. Znači, to možda nismo rekli. Nismo definitivno. Znači, rekli smo da su oni inertni. Kako naprave rak? Rekli smo da su oni inertni. Neće niko nikad... Kako naprave rak? Kako naprave rak? Ja nemam pojma. Ja nemam pojma, ali mislim, odnosno misli se da ta jedinjenja mogu da interaguju sa nekim receptorima, da izazivaju, dakle, pričali smo o G-protein kuplovanim receptorima, kad smo govorili o čulu ukusa, čulu mirisa i tako dalje, i tako dalje. Znači, mogu da se vezuju za neke receptore i da izazivaju onda hemijski odgovor, i ako ih stimulišu duže vremena, ako ih stimulišu bez potrebe, bez neke biohemijske potrebe, ti popiš vodu sa pfasovima i krenu da ti se ono stimuliše sve ovaj organizmu, ti imaš jedan dugotrajni, hronični, a oni su, rekli smo, stabilni, pa dugo cirkulišu i u krvotoku i tako dalje i tako dalje. Ti imaš, dakle, stimulaciju nekih biohemijskih puteva koji mogu da dovedu, dakle, do toga što smo spomenuli. To je jedan način. Drugi način, to bi bilo kad bi se vezali, dakle, kad bi se vezivali za te ćelijske membrane, odnosno receptore koji se nalaze u ćelijskoj membrani. Međutim, recimo PFOA, koja postoji sigurno i u tebi, i u meni, i u Srđanu, i Rasura, u ovome koji gleda. Deterđent klasičan. Tako je. Šta je trip kod tog jedinjenja? To jedinjenje, pošto je to takozvani surfaktant, znači površinski aktivno jedinjenje, ono može i da prođe kroz naše ćelijske membrane, recimo, i da onda u samoj ćeliji završi i da tamo utiče na, tako to se kaže, ekspresiju određenih proteina, znači se vezuje za neke unutar ćelijske receptore. Znači imamo te membranske receptore, imamo i unutar ćelije, znači imamo receptore na drugačijem principu rade, njih aktiviraju masne stvari. A PFAS, odnosno PFOA, može da prođe i kao masna stvar. Znači ima tu ambivalenciju, može prođe dakle i da u ćeliji... Mislim, a i samo narušavanje ćelijske membrane, mislim da je to isto... A može i da se nađe, ja ne znam da li može se nađe u ćelijskoj membrani, ali mislim da legalno, odnosno potpuno legitimno, posumnjati da može se nađe i da naruši samu konzistenciju naše ćelijske membrane, što je ono ozbiljna stvar. Može jednostavno kad se nađe u organizmu, dakle, mislim da, hvala Bogu, dosta toga prođe, ekskrecija dosta ide, ali zato što, ovo, ali jedan deo koji prođe, ovo ostaje, to je sve problem, ovo cirkuliše. Nekim hidrofobnim interakcijama jednostavno zakrči put nekim biohemijskim procesima prirodnim koji su pozitivni. Ali mislim da je već sama ta stimulacija, znači receptora i membranskih i unutarćelijskih, znači na dva načina, već onako dovoljno problematična. Jer PFOA zapravo liči na tu oktansku kiselinu. Oktanska kiselina je nešto što se, to je jedna od tih masnih kiselina srednjeg niza, srednje dugog niza, ili kako se već zove, mi to unosimo, takve kiseline unosimo, to je sad jako popularno, ono, kad kokosovo ulje, u mleku ih ima i tako dalje, i tako dalje. Pa i metabolički kad cepneš više masne kad kiseline cepneš, na pola, mislim da jesu, to, zato nisam to postigla. Znači, tako da, u tom smislu, dobijemo, dakle, jedan stalni krug metabolički
stimulaciju nekih receptora i mislim da to može, dakle, da se to povezuje. Dakle, to je to sigurno jedna dimenzija njihovog efekta. To je bila jedna stvar. I druga stvar, pa možemo da završimo. Druga stvar, pričali smo o tim novim tehnologijama, o novim stvarima i o tom našem stalnom ono kao strahu i o preznosti, o klevanju da ih koristimo. I sad imaš tu priču o nuklearnoj energiji koja nije zapravo nova tehnologija, to je već dugi niz godina. Ali mi recimo u Srbiji imamo taj memorandum koji nam brani nuklearne elektrane i tako dalje i tako dalje. Znači, znamo tu priču, posle Černobila, to je jedan politički akt koji je donesen. I mi ćemo o tom memorandumu, jedan plugin samo, to je poenta. Mi ćemo o tom memorandumu malo i da pričamo 22. decembra, kad nam dolazi u goste Slobodan Bubnjević, da promovišemo knjigu Alhemija bombe, i onda ćemo između ostalo pričati o tom memorandumu i uticaju tog našeg straha. Ja ne kažem da to bez osnova, ali to je nešto što je karakteristično za Srbiju. Srbija ima jako strog zakon koji brani, recimo, građanje nuklearnih, odnosno mi sa fasana nuklearne elektrane, koji brani korišćenje nuklearne energije potpuno, znači kažnjava. To je jako interesantno, to je karakteristika Srbije. A imaš paralelno s tim Krško u Sloveniji, da. Odnosno Hrvatsko, mislim Slovenija i Hrvatska koriste recimo Krško, koje i radi... I Francuzi koji... Razumeš? Ma ne, pa svi da ne kažemo, da mi imamo u okruženju, imamo nuklearne elektrane. Tako da to je interesanta stvar i taj stav naš o tim novim stvarima, mislim stranim stvarima, nepoznatim stvarima. Da je zapravo dobro naučiti, proučiti ih, saznati nešto o njima, pa onda možeš da doneseš neki informisaniji sud koji ima više smisla. To je poenta. Da to ne budu bauci, da ne budu, tako je, to ne budu karakondžule, da to budu opasnosti ili ne, koje ti poznaješ bolje. Da, to je suština. I treba to, mislim, te neke stvari treba da odakle informacije, isto je to pitanje. Znači, absolutno. Mislim, stručnjaci koji... Absolutno. E, kakvi stručnjaci, jel? Mislim... Da, ne, treba imati malo povera... Treba imati imate povera... zaista, danas živimo u postmoderni, u doba kad svako o svačemu priča svašta i može biti potpuni idiot da ima 25 milijardi pregleda i da priča neke gluposti. Nažalost... Dobro, da. Ima i toga, što kaže Srki. Da. Zaista ti neki izvori opet veliki, da budu... Mi smo imali veliki skandal sa ovim doktorom Nesorovićom, koji je u početku korona pandemije rekao da je slobodno. Ne, to ne postoji. Koji je bio u odboru. Čak i pre toga, mislim, on je bio ključno lice tog kome ljudi veruju. Inače, za njega je karakteristika, on je još od minimum 2010. bio jedan aktivni antivakser. On je od 2010. na tribinama organizovao, on je bio govornik na tribinama protiv tadašnjih vakcina, šta god tad bilo, gripovi su bili razni. Pa da, mislim, influenza je ono tad. Tako da, znači, on je jedan stara antivakserska faca. Tako da, ono, ali dobro, o tom potom, mislim, pričat ćemo mi o tome u nekom momentu. Ništa, otišli smo malo u nuklearnu, dakle, 22. decembar, ovo će da se montira, treba da ovo okačimo pre 22. Da, hopefully. I to je to. Ništa, vidimo se. Biće još o priče o fasovima, definitivno. Tako je, to. Vidimo se.